nijedna planinarska akcija ne može biti realizovana ako ne postoje planinarski vodiči. Vodiči moraju u svakom trenutku da budu ti koji donose odluke i da urade sve kako bi planirana akcija prošla bezbedno, a učesnici bili zadovoljni. Kako izgleda biti vodič, ovog jutra razgovaramo sa Rankom Lujić iz Planinarsko-smučarskog društva Magleš, koja je nedavno postala licencirani vodič. Dobro jutro, Ranka, i dobro mi došla. Dobro jutro, bolje vas našlo i dobro jutro vašim gledaocima. Evo, planinarenje ima dugu tradiciju u Srbiji i planinarska društva i u našem gradu su veoma aktivna i akcije su tokom cele godine, gotovo svakog vikenda, a vi ste nedavno postali vodič. Šta je potrebno da bi neko stekao to zvanje? Da, od sredine avgusta naš planinarski klub Magleš postao je bogatiji za još dva planinarska vodiča. Naša jedna planinarka, Katarina Terzić, i ja smo postale licencirani vodiči. Inače, u našem društvu sada ih imamo ukupno 7, a od toga 6 sa važećom licencom. Šta bi trebalo da postanete vodič? Pa ne toliko puno. Za početak je potrebno da imate volju i želju, da imate iskustvo u planinarenju, minimum bar 3 godine da ste aktivan planinar, u smislu da boravite na planini, da učestvujete u planinarskim akcijama, da osetite planinarski duh, da budem preciznija. Jedan od osnovnih uslova je da ste stariji od 21 godine, da ste završili bar srednju školu i sama procedura vremenski malo traje, ali nije previše komplikovana. Planinarski savez raspiše javno obaveštenje kada se organizuje obuka za planinske vodiče. Klubovi preporuče nekog od svojih članova, odnosno prvo članovi iskažu želju da to žele, a onda je samo taj, ajde kažem, jedan korak između preporuka klubova i onda ide etapno ta, ajde kažem, realizacija za vodiče. Pretpostavljam da ima i neki teoretski i praktična obuka. Tako je, ima teoretski i praktični deo. Potrebno je završiti, kad se učlanite u svako planinarsko društvo, vi završite osnovnu planinarsku obuku. To su neke osnove, smernice gde vas iskusni planinari malo i obuče, ali i ukažu vam na stvari koje inače znate o prirodi, kako se ponašati u planini i kako se ponašati u grupi. A teoretski deo je potreban, znači, proći kroz tu osnovnu planinarsku obuku. Zatim, Planinarski savez organizuje kurs planinarske orijentacije koji traje jedan produženi vikend. Obično je obuka na Rajcu, ovde u našem kraju. Zatim, kada se završi ta etapa, pristupa se bukvalno teoretskom delu na nekoj od akademskih ustanova koje su akreditovane za obuke stručnjaka u sportu. Potrebno je završiti taj deo koji se sastoji od par ispita. Planinarski savez Srbije ima ugovor sa TIMS-om iz Novog Sada i sa Sportskom akademijom iz Beograda. Kada se završi taj deo, mi smo konkretno ove godine imali 6 ispita, onda stičete uslov da možete praktični deo, da pristupite u stvari praktičnom delu u Sopotnici. Trenažni centar Planinarskog saveza Srbije nalazi se u Sopotnici, mesto koje je blizu Prijepolja, na veoma lepoj lokaciji, i tu obuka traje 8 dana. Tih 8 dana prolaze se kroz različite vežbe, malo teoretski, malo praktično, uz vrlo iskusne instruktore i predavače. To su ljudi koji su dugo ili u alpinizmu, ili u GSS-u, ili u planinarenju i prepuni su iskustva. Tako da to zaista na pravi način prenose na kandidate za vodiče.
Obuka, kao što rekao, traje 8 dana. Završnih dana se organizuje taj sam čin ispita, da tako kažem, koji se sastoji također iz 2-3 dela. Imate na samom terenu da praktično pokažete sve što ste naučili, što znate. Zatim ima deo koji je vezan za tehniku, ajde da kažemo tako, snalaženje sa pojasevima, užadima, karabinerima, kako bi se snašli u nekoj situaciji ako zatreba nekom da pomognete ili sebi ili drugima, zavisno kakve situacije mogu da se zadese u planini. I postoji test koji se sastoji od nekih 50 pitanja i završni deo je razgovor sa članovima komisije. To se podrazumeva kao neki usmeni, ali više diskusija na različite teme posle kojih vas komisija oceni, ajde kažem, da li ste položili ili ne. To je ukratko. To je ukratko, ali deluje da je ipak se posvećuje velika pažnja, jer je to značajno da svi budu bezbedni ko ode na akciju. Jer to nisu samo šetnje obeleženim pešačkim stazama kakvih imamo sad u Valjevskom kraju. Vi idete i na druge planine, idete na druge akcije širom Srbije. Najviše akcenat jeste na tome na bezbednosti. To jeste najbitnije. Mi sve više živimo, veći broj populacije u svetu, pa i kod nas, u našoj zemlji, živimo u urbanim uslovima. Malo smo se otuđili od prirode, ali opet imamo želju, pogotovo korona i ovaj period, posljednje 2 godine, je to, taj period je jasno ukazao da ipak imamo želju za prirodom, što je ne sasvim normalno. I odlazak u prirodu može da mnogim ljudima nehotice, da kažem, dovede ih u situaciju da se možda povrede ili da ih imaju ujed insekta ili reakciju na neku travu ili neki spoljni efekat koji jednostavno niko ne želi, ali dešava se. I iz tog razloga je bitno obratiti pažnju na bezbednost da bi se svi osjećali prijatno i u krajnjem slučaju svi smo mi bitni kao jedinke. Prvenstveno najbitnije se vratimo živi i zdravi. Naravno, nezgode se vrlo retko dešavaju, ali je iz tog razloga bitno preduzeti sve mere da ne dođe do nekih komplikacija. Pretpostavljam kad se ide na teren da se svima sugeriše šta treba da obuju, da obuku, naravno, da ponesu. Osnovno je da ko ide u planinu, u planinsku šetnju, ima adekvatnu obuću. To je nekako pod broj 1 i u letnjim i u zimskim uslovima. A kasnije, ako i na prvoj šetnji nemate možda adekvatnu majicu ili niste možda poneli sve što vam treba, to se već vremenom posle druge, treće šetnje vrlo brzo iskristališe i svi steknemo utisak, jasnu sliku šta nam treba, šta nam ne. Ali vodič je taj koji treba u startu, kada vidi grupu koja ide na šetnju, ukaže članovima koji bi išli na šetnju, a nemaju adekvatnu obuću ili nemaju adekvatnu opremu za tu vrstu šetnje ili akcije, da ukaže ili ako je mogućnost da se preobuju ili da od nekog pozajme ili ono što niko ne želi da ih u tom trenutku u startu jednostavno obavesti da nisu u mogućnosti da idu dalje iz njihove bezbednosti. Znači, sve se radi primarno na bezbednosti. Ali ne može se u patikama šetati po planini. Pa da. Nekako većina u prvu ruku tako krene jer im je patika najudobnija, ali patika nije uvek pravi izbor. Retko kad to u onim, ajde kažem, planinski urbanim sredinama, tipa Zlatibor ili Kopaonik, negde po tim centralnim delovima i može se šeta u patikama. Ipak čim se ode malo dalje, potrebna je ipak neka malo adekvatnija opcija. Pogotovo kad je ovako vreme koje može da bude varljivo u planinskim predelima. Naravno, i u krajem slučaju kad idete preko livade, nađete močvarni deo. I u patikama ugazite, mokre vam noge, drugačije kad imate adekvatnu obuću pa možete pregaziti taj deo i da to vam ne pokvari raspoloženje za ostatak šetnje.
Licence vodiča imaju vremensko ograničenje, nisu za ceo život, što da, bi rekli. Da, imaju vremensko ograničenje, na svake 3 godine trebalo bi obnoviti licencu, s tim što na godišnjem nivou Planinarski savez organizuje tehničke dane i kroz tehničke dane vodiči skupljaju, kažem, različite benefite da bi produžili licencu. Prvenstveno se skupljaju bodovi, zavisno da li ste učestvovali na tehničkim danima, da li ste organizovali akcije, da li ste organizovali obuke i sad neke druge stvari. Ali bitno je u toku te 3 godine da skupite određeni broj bodova, kao i ostalom za ostale licence u drugim nekim branšama. I nakon 3 godine vam dobijate mogućnost da produžite svoju licencu. Koliko dugo se inače bavite planinarstvom? Ja sam 18 godina u planinarenju i eto, nadam se kad bude 20 godina da ću organizati jednu lepu akciju, jer moja prva planinarska akcija je bila visokogorska na Bjelasici, na planini koja ima vrhove preko 2000 metara i zaista to me kupilo za ceo život i evo mi 18 godina sam u planinari. I pretpostavljam da nisu samo niži vrhovi i manje planine i Valjevski kraj, da ste putovali dosta. Jesam, uglavnom je to bio region. Jer čim hoćete negde malo dalje, to zahteva dodatno finansijska sredstva koja... I nije to puno, ali opet kad treba da izdvojite iz svog nekog budžeta, zahteva onako dobar plan da odvojite taj novac. Bila sam na vrhovima u Crnoj Gori, Makedoniji, Bugarskoj, čak sam bila malo i u Rumuniji, uglavnom, znači, Bosna, Srbija, Eksiju. A gde vam je želja da odete? Gde mi je želja da odem? Pa iskreno, htjela bih skorije vreme Italije i Alpe, to mi je onako nekako bilo bi mi drago. Interesantno, još uvijek nisam bila u Sloveniji, jer je to taj tip planine, ali nadam se da će uskoro i to biti. A od nekih daljih destinacija, ja se nadam da ćemo već sljedeće godine uspjeti na godišnjicu društva, pošto sljedeće godine slavimo 75 godina društva, jedan lep jubilej, da ćemo uspjeti da odemo na ekspediciju na Kilimandžaro u Afriku, pa eto, nadam se da ćemo Imam utisak da je Kilimandžaro ovako baš atraktivna destinacija za planinare i alpiniste. I da kad god se neko priča o tome, on kaže, Kilimandžaro. Jeste, Kilimandžaro je veoma zanimljiv. Na sam Kilimandžaro može se popeti iz više pravaca, tako da ima za svačiju dušu po nešto. Imate i lakše trase, imate i one malo alpinistički zahtevnije i zato jeste veoma atraktivno za veliki broj planinara i alpinista. Evo, od kad ste postali vodič, da li ste već imali akcije, da li ste već vodili grupe? Od kad sam bila vodič, još uvijek ne, ali vrlo brzo ću voditi. Već za 2 vikenda moja tura gdje ću ja biti vodič, idemo na Bobiju. A imat ćemo i dane pešačenja na Divčibarima, pa tu ću biti koordinator te šetnje. Sada predstoji jedna interesantna akcija na Divčibarama, Milovim stazama detinjstva. Tako je. Sad u nedelju, 4. septembra, organizujemo 3. memorialnu akciju Milovim stazama detinjstva. To je jedna, ajde kažem, lepa šetnja, ko želi može da nam se pridruži. Organizovat ćemo 2 staze. Kreće se iz Podbukova, iz etno domaćinstva Obradović. I jedna od staza je prema Ožnju preko Golubca na Divčibarima i vraćamo se preko Crvenog breka, to je etno domaćinstva. A druga je nešto malo kraća. Ova prva je oko 15 km, druga je nešto oko 12, čini mi se. Malo je kraće, ide se Podbukovskom rekom, izlazi se na Golubac i tu se pridružuje
prvoj grupi i onda zajednički bi trebalo da se vratimo u etno domaćinstvo. To je jedna veoma lepa staza, uglavnom kroz šumu se prolazi šumskim putem. Staza je trasirana još pre nekoliko godina, ali ove godine smo je uvrstili u okviru projekta obeležavanje staze i puteva na Valjevskim planinama. Uvrstili smo je u projekat Staze Srbije, tako da je sad i zvanično u bazi Planinarskog saveza. Tako da postoji trek, pa ako želi može da vidi na sajtu Planinarskog saveza da preuzme trek. To pričam za ove mlađe koji su malo veštiji sa tehnikom i mogu da vide tačno kuda se prolazi. Mada je bezbednije s nekim iskusnijim, ipak proći prvi put. Ipak savet ne idite sami, bez obzira da li su obeležene staze, neobeležene, da li su Valjevske planine u pitanju ili neke veće planine. Neko osnovno je pravilo da se u planinu ne ide sam. Minimum bi trebalo bar troje ljudi, poželjnije i više. Iz razloga, ne daj Bože da se nešto desi, ipak ako se jedna osoba povredi ili se nešto desi neplanirano, ostale dve mogu da joj pomognu. Ili u krajnjem slučaju da je iznesu ili prenesu ili neko ostane sa povređenima, druga osoba ode da zove pomoć. Jer često u takvim uslovima nemate signal, nemate mogućnost od nekog olako da pozovete, nego ipak treba možda se malo udaljiti i potražiti pomoć. Iz tog razloga jeste preporuka bar tri osobe da idu u istraživanje. Evo, pomenuli smo i narednog vikenda, dan pešačenja, 10. septembar. To su neke tradicionalni dani koji se obeležavaju, manifestacije koje se obeležavaju svake godine. Tako i je. Treba pešačiti. Treba. Ove godine je slogan Korak bliže zdravlju. I zaista, eto, lepa je prilika da svi građani Srbije, eto i naši ljudi iz Valjeva i Valjevskog kraja, bar tog dana prošetaju makar 100 metara i to bi bilo zaista za pohvalu i način da se pridružimo svi toj akciji. Konkretno u Valjevu će Planinarsko društvo Povlen organizovati u tom periodu šetnje na nekoliko lokacija po gradu i okolini grada, a Maglaš će organizovati šetnju na Divčibarima. Šetnje će biti, krenut će se na šetnju iz samog centra kod crkve u subotu u 9 časova, a onda ćemo lepim stazama proći jedan deo pored Žujan potoka, Beogradskog naselja, zatim preko Maleske staze, pored Drveta ljubavi, izaći na Crni vrh i onda se ponovo spustiti ka centru. Nije teška staza, laka je, zaista mogu svi, i stariji i mlađi, i čak porodice sa decom, tako da je svima pristupačno, pa eto, ovom prilikom pozivam građane i turiste na Divčibarima da nam se pridruže. Nijedna akcija nema vremensko ograničenje, tako da pretpostavljam da se prave i pauze, da se odmori i sve, i da je to više uživanje, a ne moramo sad stići, moramo sad krenuti. Naravno, svi idemo u prirodu da se opustimo, da nam bude lepo i primarno da uživamo. Ja kad vodim akcije, pošto i pre nego što sam postala vodič, vodila sam akcije, ja volim da kažem, ja ću naručiti lepo vreme, a vi poneste lepo raspoloženje. I zaista jeste poenta da ljudi izađu u prirodu, da se opuste, da izađu iz svakodnevnice, da se oslobode onih svakodnevnih pritisaka kao što je gužva na poslu, stres, neki životni problemi možda, a u prirodi je najbolje opustiti se i uživati sa ljudima koji su došli sa istom namerom tog dana da provedu vreme u prirodi. Pretpostavljam da onaj ko se prvi put odluči shvati da je to nešto lepo i prošetati i provesti vreme u prirodi i da to mnogo znači. Naravno, većina ljudi koji dođu prvi put bar su probali sami da idu negde i onda zaključe da je možda lakše ipak u grupi
provesti vreme, provesti na primjer jedan dan, subota ili nedelja. Naše akcije su najčešće nedeljom, mada često se dešava da i subotom i nedeljom organizujemo. Priključit će nam se ljudi koji dođu tako prvi put, nazovu ili se raspitaju preko poznanika prijatelja, vide možda slike na društvenim mrežama pa ih to i zaintrigira ili vide plan akcije pa im je zanimljivo, na primjer, da odu na Povlen, Jablanik, Medvednik. To jeste u našem okruženju, ali dosta ljudi nije bilo na, recimo, samom vrhu Medvednika. Navedah primjer. To uvek ističu iz planinarskih društva i Maglaš i Povlen da najmanje Valjevaca posećuje Valjevske planine. Pa tako nekako ispadne. Nije to karakteristično samo za Valjevce, to je za sva urbana mjesta. Ono nekako što imate u svom okruženju, uvek smatrate to je blizu, pa to mogu otprilike svaki dan. A pre se odlučite da možda odete u Tunis na more ili na neke dalje destinacije, a nekako nešto što vam je tu u vašem okruženju na 30-40 km smatrate lakoću. Ali zaista ima mnogo stvari u našem okruženju koje su upravo na toj razdalji od 30-40 km gde zaista može lepo da se provede dan i da uživate i da vidite naše prirodne lepote. Mnogi bi se iznenadili šta se ima u našem kraju da se vidi. Sada su obeležene staze na Valjevskim planinama i ono što su mi rekli raniji gosti koji su bili i koji su pričali na ovu temu, birane su staze koje su atraktivne, odakle imaju vidici lepi. I to je nešto što treba videti i iskoristiti kad već imamo te obeležene planinarske staze i pešačke staze. Tako je. Planinari se trude, i drugi ljubitelji prirode, ali primarno planinari da obeleže one staze koje su proverene i gde jednostavno ima šta da se vidi, gde može lepo se provede vreme i drugačije kad je obeleženo i markirano, to vam je neka sigurnost da ste zaista na dobrom putu, aj tako da kažem. Većinu tih staza mogu iskusni ljubitelji prirode, upravo naglašavam iskusni, da prođu i sami, ali ipak preporuka s nekim iz nekog planinarskog društva da obiđu. Imali smo taj projekat obeležavanje staza i puteva na Valjevskim planinama i trudili smo se da neke od staza obeležimo, da se lepo očiste, prokrče i da budu lepo prohodne za sve ljubitelje prirode. I planinare i ljudi koji nisu u planinarenju, ali vole da šetaju prirodom. Jel imate utisak da je nešto više ljudi u poslednje vreme na Valjevskim planinama? Pa od kad je krenuo ovaj period sa koronom, više su se ljudi okrenuli prirodi i iz nekih razgovora sa, kažem, kolegama iz drugih gradova, planinarima, jesu ljudi više se uputili u planine i krenuli su sami da malo istražuju, da izađu iz zone komfora, tipa da odete u hotel, da vam je sve servirano, nego se ipak odlučuju u poslednje 2-3 godine malo više, da onako izađu sa rancem na leđima, sa flašicom vode ili nekim sendvičom, čokoladicom u rancu i da prošetaju i livadama i nekom šumskom stazom i negde gde nije baš all inclusive sve servirano. U svakom slučaju želim vam lepo vreme i za sve ove akcije koje vam predstoje tokom ove godine i za naredno i da naravno nemate posla što se tiče bezbednosti, nego da svi prođu sa zadovoljstvom te staze na koje odete da prošetete. Hvala puno. Hvala vam, Ranka, što ste bili moj gost ovog jutra. I nadam se da ćemo se viđati još i da ćemo pričati o Valjevskim planinama i podstaći nekoga da prošeta i da se pridruži planinarima. Hvala i vama na pozivu. Evo još jednom pozivamo naše građane da vam se pridruže i sad u nedelju i narednu subotu, bilo u Valjevu ili na Divčibarima. Hvala vam još jednom. Moj gost bila Ranka Lujić iz Planinarsko-smučarskog društva Magleš, licencirani planinarski vodič. Predstavili smo šta i kako oni rade,
koliko su bitni da grupe koje odu u planinu budu bezbedne, da prošetaju u Valjevskim planinama i da vide ono najlepše što nudi priroda ovog kraja. Posetite dva naredna vikenda Milovim stazama detinjstva u nedelju i Dan pešačenja 10. septembar. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetan dan.